Nakon prikazane nove kolekcije, kreatorka Verica Rakočević i dalje radi punom parom. S prolećem, eto i nove kolekcije. Kolekcija će se zvati 88. A to je ideja moje PR menadžerke Jelene Đokić, koja kad je čula sve o čemu se radi, ona je rekla što se ne bi zvala 88. Ja sam 88. godine, znači to je bilo samo 5 godina posle otvaranja radnje, napravila jednu kolekciju koja je prikazana u Interkontinentalu tadašnjem, gde je moja najmlađa ćerka Milena tada imala 8 godina, da, 8, Jovana Božović, Ivana Rebrenović, Emilija Katić, njene, to je mala banda bila, i one su nosile tu kolekciju. Znači, bila je kolekcija za mamu haljina, pa za ćerku haljina. Jovana Božović se čak razbolela od uzbuđenja, pa nije se ni pojavila. I sad vidim ove godine da je, znači, toliko godina posle toga, Dolce & Gabbana imali su promociju kolekcije, ne imala, nego imali su promociju kolekcije Family, gde su pravili i za mame, i za tate, i za čerke, sinove, bake. Tako da bi ja onda pokušala te kasete da skinem na CD i da napravim mali intro, jedan predreview, da se vidi kakva je ta kolekcija bila onda. I sada bi za proleće leto napravila istu kolekciju za odrasle i male. I dok drugi sanjaju njujorški Fashion Week, Verica je, verovali ili ne, odbila poziv da prikaže svoje modele na nedelji mode u Njujorku. Pa to jako zvuči glamurozno, odbiti njujoršku nedelju mode. Međutim, videli ste vi mail, malo pre sam vam pokazala. Prosto morate da znate koji su vaši potencijali i koje su vaše mogućnosti realne da biste nešto uradili ili ne uradili. Da odem negde samo da bi rekla da sam bila, potpuno je absurdno. Tako da je to prosto onako lepo zvuči, hrani dušicu malo, da je neko primetio to što vi radite i da misli da je to dobro što radite, ali realno nema logike da bilo ko ima svest o tome šta je to i koliko je to ozbiljno, s nekom ozbiljnom namerom ode na New York Fashion Week. Ali poziv da učestvuje na humanitarnoj akciji modne agencije Fabrika već dugi niz godina ne odbija. Što se humanitarne revije u Metropolu tiče, ja sam uvek tu. I rekla sam, mislim, ne znam da li ste čuli te večeri, da nema ništa lepše od davanja. Nikada primanje ne može da bude toliko lepo kao davanje. Kad vidite osmeh na nečijem licu, a vi ste razlog zbog čega se taj neko smeje, pogotovo kada su deca u pitanju, i to ta kategorija dece koja su zlostavljena, koja su napuštena, onda ne znam kakav to čovek trebate da budete pa da se ne priključite takoj akciji, prosto je to najmanje što možete da uradite. Ja sam bila sretna što su dve devojčice iz prihvatilišta nosile, naravno nisu manekenke, ali su pobrale mnogo aplauza. I eto što sam mogla možda jednim malim gestom da im novogodišnje haljine dam, da ih uveselim, ukoliko to može na bilo koji način da im nadoknadi barem jedan milimetar one pažnje i ljubavi koja im je potrebna. I posle toliko godina i kolekcija morali smo da je pitamo gde pronalaze inspiraciju. Prosto me sve inspiriše. Inspiriše me i priroda, inspiriše me i ulica, inspiriše me i muzika, inspiriše me film, literatura. Tako da ova poslednja kolekcija je prosto bila inspirisana ženom, u najbukvalnijem smislu te reči. Ženom kako je ja vidim, kako bi ja želela da izgleda, da na momente bude erotična, ali intrigantno erotična, skriveno erotična, na momente ozbiljna, na momente malo ekstravagantna, tako da ispostavilo se da se to jako dopada, da se to jako dopada publici. A ženska publika je ta koja je verna već godinama.
U mojoj modi najmanje ima glamura. Ima prosto jedne svedene estetike koju prepoznaju žene koje na taj način razmišljaju. Vi ne vidite ovde ni golotinje, ni mnogo štrasa, ni kilometre nekog muslina. Prosto ja sam negde, ja mislim, pronašla šta je to što je potrebno današnjoj ženi koja hoće da bude dobro obučena, koja hoće da bude kvalitetno obučena, da ne deluje napadno i da prosto to što nosi nekako karakterno prati ovaj njenu ličnost. Pošto smo na kraju godine, zamolili smo je da nam predloži šta to obući u najluđoj noći. Evo ova haljina od Armanijevog vunenog štofa koja je napred malo kraća, pozadi duža. Prosto ne mora da vam se vide ni noge, ni grudi. Dovoljno da vam se vidi lepo lice i da umete ovo da nosite i da u ovome budete jako, jako seksi. Onda su tu, pošto je ovo prethodna kolekcija bila boho stilom inspirisana i u tom stilu sam nastavila jednim delom i ovu drugu kolekciju, tako da je ovo recimo jedna mini haljina, ja bih je za novu godinu nosila sa čizmama preko kolena lakovani, sa dobrim naušnicama i tu bi se stajili ceo što se toga tiče završio. Prosto neko ko voli još svedeniju stvar, tu je ovaj kombinezon crni koji traži mnogo nakita, sada dobre ove cipele na štiklu, ja inače štiklu ne nosim, ali ovo neko ume jako lepo da ponese. Ja volim duge suknje recimo i ova suknja jeste providna, ali ako preko nje imate dobru košulju koja je uz telo, koja je malo duža, sa dobrim kajšem, naušnicama, to opet može da prođe dobro za jako ozbiljne. To je haljina od crnog žoržeta, ovo su ovi rukom vezeni detalji. To je baš za nekog ozbiljnog ko prati godine, za neku devojku od jedno 70-ak. E ono što je dobro ovde, a to je naš raspon klijenata, bukvalno ne postoji ciljna grupa od recimo 18 do 25 godina. Ovde kupuju devojke od 18 godina i devojke od 70 godina. Ova varijanta je interesantna. To je od tila suknja, koja je naravno postavljena do tog nepokritičnog dela. Ona trpi ovu belu košulju, ona trpi ovu majicu sa resama. I jedino šta niste videli ovde, a to je, kažem, puno golotinje, puno... Ne, skoro mi je neko rekao, pa kreatori koji vole žene, oni pokažu ono što je najlepše na njima. I ja se slažem, ja pokazujem pamet žensku. Ja mislim da je najlepše na ženi njena pamet. A decembar mesec je pravo vreme da sumiramo uspehe iz godine za nama. Ja kada sumiram svaku godinu, a sumiram, vidim šta sam uradila dobro, možda sam nešto uradila i loše. Sigurno uradimo mnogo puta nešto loše, ne sa namerom, nego nehotice. Mislim da sam mnogo više vremena provodila sa ljudima koje volim, pre svega sa porodicom. Uradila sam 3 dobre kolekcije. Dosta toga sam poradila na mom imanju. Negovala borove moje, travu. Dosta sam uradila za ljude koji rade za mene. Dosta sam se družila sa svojim drugaricama, jer to što sam otišla na Avalu i što sam daleko, nikako ne mora da znači da sam i što sam sa Veljkom stalno, da sam zapostavila svoje neke prijatelje s kojima sam do tada uglavnom delila svo svoje vreme. Bila sam u Njujorku kod ćerke 10 dana i tamo mi je bilo divno. Veljko i ja smo putovali ove godine, proveli smo divno leto kod Elene i kod Jugoslava. Mnogo lepih stvari se desilo u ovoj godini
i Bogu hvala, ono što je najbitnije, najvažnije, cele godine sam bila zdrava.